Simi, koliko si godina imao spolni odnos, aj vidjet ćemo, jebote pila. Imao sam, ja mislim, 17-18 godina, 17 ja mislim. Iskreno, jako loš seks, brate, znaš koliko je bio loš seks, neka riba iz Pančeva, brate, juh, kako loše, brate. Ja sedim, ona ga grogoće nešto, nemam pojma šta se to dešavalo. A meni u džepu 100 evra, brate, ja se ustro da mi ne ukrade 100 evra, zato što nisam je nešto puno poznavao. Ma ludilo, brate, mogla me pokrasti kurva. A nije bila kurva.